Ja se zovem Dimitrije Manić i imam 8 godina. Dimitrije, bio si polaznik sada kada je škola ekologije u pitanju. Šta si sve naučio? Da trebam da štitim prirodu i da ne zagađujem. Šta ste sve radili? O kojim ste temama govorili? Pa, nikakve. Nikakvim posebnim. Reci mi, jesi ti pažljiv kada je priroda u pitanju? Jel tačno znaš gde treba da baciš smeće? Da. Pažljiv si u tom pogledu. Kakvi su tvoji drugovi u školi? Jel im zameraš malo? Da. Zbog čega? Zameram zato što kada vidim ako bacaju, ja im kažem da ne bacaju đubre na pod, nego da uzmu i da stave u kantu. Znači, postoji određeno mesto za to. Hvala ti puno i neka tvoji drugovi slede tvoj primer.